Proizvodnja pirotske peglane kobasice tokom cele godine za sada je, zahvaljujući savremenim mašinama, moguća samo u Bojemskoj Potkovici Dalibora Tošića. Novu opremu, kojom će još više unaprediti proizvodnju, nabavlja preko programa EU Pro. To je kupovina novih mašina za automatsko vezivanje peglane kobasice, jedne za narazivanje smrznutog mesa, gde ćemo uspeti da poboljšamo kvalitet. Sada proces odmrzavanja traje do nekih 3 do 5 dana, mi ćemo taj proces vesti na neke možda pola sata, imat ćemo sigurno zdravi i bolji proizvod jer neće doći, biti mogućnost za razvoj većeg broja mikroorganizama. Za produktivniji rad u firmi Promo Nameštaj već je instalirana nova kant mašina. Tom njihovom donacijom mi smo nabavili novu kantericu, mašinu za kantovanje, koja nam je od velike važnosti jer baš nam se poboljšao kvalitet rada, brzina rada, tako da su i mušterije zadovoljnije. Odmah smo zaposlili jednog radnika. Savremenijom opremom proizvodnja će biti unapređena i u krojačkoj firmi Bobana Gošića. Poboljšavamo i kvalitet i kvantitet u poslu. Koja oprema je u pitanju? Šivaće oprema, šivaće mašine ravne i paraautomat gde ubrzavamo proizvodnju. Prva tri pirotska preduzetnika koja su dobila sredstva Evropske unije u okviru ovog programa ističu da im podrška mnogo znači. U planu im je da i oni pomognu određene ustanove u gradu i time pokažu društvenu odgovornost. Put do dobijanja ove pomoći nije bio lak. Oni su morali da dokažu da su njihovi biznisi održivi, ne samo u ekološkom smislu, već i u smislu tehničkih kapaciteta da sprovedu predložene projekte. Biznis planovi su morali da budu efikasni i isplativi uz značajno finansijsko učešće aplikanta i očekivani rezultati i efekti su morali da imaju pozitivan uticaj na širu zajednicu kroz doprinos lancu vrednosti i otvaranje novih radnih mesta. U odnosu na godinu registracije firme, preduzetnici su učestvovali sa 20, odnosno 30% sredstava od ukupne vrednosti nabavljene opreme. Kostićeva dodaje da u narednih godinu dana očekuju otvaranje 5 radnih mesta u ova tri preduzeća, a u predstojećem trogodišnjem periodu još nekoliko. Programom EU Pro obuhvaćeno je 99 lokalnih samouprava u Srbiji.